Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite poslednje ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Danas nam je kalendarski stigla jesen, a vreme nam je jesenje već poslednjih nekoliko dana. Hladno je i mnogi su već pokrenuli sisteme za grejanje u svojim domovima, počeli da lože ili uključili grejna tela koje rade na struju. Toplana pokreće svoje pogone 15. oktobra, verovatno i ranije zbog ovog zahlađenja. A s ovim prvim zahlađenjem češće se čuje pitanje kako ćemo se grejati tokom zime. Proveravali smo da li je Pirotska gradska toplana spremna za novu sezonu, ali i da li ima razloga za zabrinutosti i koliko će nas uopšte koštati grejanje ove zime. U večerašnjoj hronici i o temama iz oblasti privrede, kulture, sporta imate mnogo razloga da ostanete sa nama. Na početku vesti dana. Kako se pripremamo za predstojeću zimu i kako ćemo se grejati? Rekonstrukcija ulice Vojvode Mišića u punom jeku. Raspisivanje izbora za savete mesnih zajednica u oktobru. Ja sam Goslan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Grejna sezona za korisnike daljinskog sistema grejanja zvanično počinje 15. oktobra. Zbog krize u oblasti energetike neizvesno je kako će se nabavljati gaz, da li će ga biti dovoljno, o problemima koji bi mogli da iskrsnu i spremnosti za krizne situacije. Govorila je ministarka Zorana Mihajlović na jučerašnjoj konferenciji o uštedi struje. Da čujemo šta poručuje i kakvi su stavovi ministarstva. Mi u gasu jesmo obezbedili sve za ovu zimu, nesporno, ali mi smo u gasu i tekako energetski zavisni i mi moramo toga da budemo svesni. To što imamo deo skladišta ovde, to što smo iznajmili skladište u Mađarskoj, to što imamo Balkanski tok kroz koji i dalje redovno dolazi gas, ne znači da za mesec dana ne možemo imati ozbiljan problem u dotoku tog gasa upravo kroz Balkanski tok, zato što mi ne znamo šta može da se desi za 10 dana, recimo, u odnosima Ruske federacije, odnosu na sve ostale. Dakle, tog trenutka stupaju na snagu razni krizni planovi, ali sve su to krizni planovi. Dakle, Srbija mora da ima svoju strategiju koja kaže diversifikacija, povezivanje s regionom kad je u pitanju gas. Da li su u gradskoj toplani Pirot obezbeđeni svi uslovi za nesmetan početak grejne sezone i da li je dogovoreno snabdevanje gasom? Proveravala je koleginica Ana Filipović-Gogić, ona je razgovarala sa direktorom toplane, Bratislavom Ćirićem. Kako se bliži grejna sezona, čini se da negde malo i nervoza raste i to je potpuno opravdano iz ugla građana, imajući u vidu da i daljinski sistemi treba da krenu sa radom od 15. oktobra. Mi smo se relativno skoro videli sa direktorom javnog preduzeća Gradska toplana, ali čini se da je potrebno da ove informacije imamo gotovo svakodnevno kako bi građani u potpunosti bili informisani o tome šta ih očekuje predstojeće grejne sezone. Gospodine Ćiriću, jel možemo da kažemo da taj nivo nervoze prosto se održava, imajući u vidu da je ova globalna situacija nešto na što niko od nas ne može da utiče? Pa svakako, mislim, nervoza postoji najpre kod nas u gradskoj toplani, ona uobičajena nervoza pred svaku grejnu sezonu, jer mi bukvalno 5-6 meseci se spremamo za tu grejnu sezonu i što se tiče remonta i što se tiče energane Senjak i podstanica i toplovoda, ali ove godine čini mi se možda za nijansu veća nervoza zbog sveukupne situacije koja se dešava oko nas. Svi smo svesni ove energetske krize, međutim niko u ovom trenutku ne može da zna ni koliko će ona trajati, ni kako će se odraziti. Svi strepe za ovu grejnu sezonu, ali eto mi u gradskoj toplani,
Što se tiče našeg dijela tehničkog, mi smo potpuno spremni za grejnu sezonu. Evo ovih dana završavamo javnu nabavku za snabdevača gasom, očekujemo narednih par dana, trenutno je dokumentacija na stručnoj provjeri, očekujemo u narednih par dana potpisivanje ugovora i to bi što se nas tiče gradske toplane bila, da kažem, neka tačka što se tiče spremnosti za grejnu sezonu. Sve ostalo pratimo situaciju iz dana u dan, borit ćemo se i mislim da ćemo ovu sezonu izgurati onako kako treba. Kada vi spomenuste nabavku gasa, ono što obično nikada nismo pojašnjavali je kako ide ta procedura i na koliki vremenski period se potpisuje ugovor sa dobavljačem i koliko on, tj. Dobavljač, može da garantuje nekakav kontinuitet u snabdevanju. Može li ta vrsta ugovora negde da se obori i da se ne ispoštuje u potpunosti? Pa što se tiče snabdevanja gasom, mi već nekoliko godina koristimo gas kao primarni energent, do sada apsolutno nikakvih problema nismo imali, obzirom da je naš sistem takav da bukvalno u svakom trenutku je određena količina gasa za nas negde u transportu. Do sada stvarno imali smo korektnog dobavljača, nikad nije bio problem oko isporuke, naravno, potpisujemo ugovor koji garantuje sve to, ugovor se potpisuje na godinu dana, odnosno obuhvata celu grejnu sezonu, međutim stvarno u ovom trenutku niko ne može da zna da li će biti gasa, to sve vidimo iz medija, da li će biti energent uopšte, da li će biti restrikcija struje. Ono što nama u toplani Pirot i uopšte našim korisnicima u Pirotu daje blagu prednost da mi stvarno imamo alternativu, to je mazut i nama bukvalno treba sad, dva, tri, zavisno od vremenskih uslova napolju da ceo sistem prebacimo na mazut i da bukvalno ako dođe do nekih problema sa snabdevanjem gasa počnemo da koristimo mazut bez da iko od naših korisnika to oseti. Eto jednog podatka od jutra, ovo je top tema u svim medijima i potpuno je opravdano što je tako, od 60 toplana u Srbiji, 47 je već pred početak sezone, tokom letnjeg perioda tražilo korekciju cena, 14 toplana nema alternativni vid zamene, vi imate, a tako, sa gasa na mazut. Koliko tu postoji neka vrsta kolegijalnosti i na nivou te zajednice toplana? Mislim da je to i jedna od tema tih sastanaka, da u slučaju da dođe do krize baš kod tih toplana koje nemaju alternativu da se uskače, se o tome isto razgovara. Pa naravno, mi smo pre nekih mesec dana imali sastanak u resornom ministarstvu sa poslovnim udruženjem toplana, smo bukvalno na svakodnevnoj vezi, postoje te toplane koje nemaju alternativu, ali što se tiče energenta, o tome vodi računa država, imaju potpuni uvid u to i potpuni presek i bukvalno svakodnevno šaljimo podatke i ministarstvu i udruženju toplana, tako da nadležno ministarstvo ima sve na dlanu i može da reaguje u bilo kojoj situaciji, bar što se tiče tih podataka, one toplane koje nemaju alternativu, verovatno će biti prioritet da koriste taj gas, ako je samo gas u pitanju ili samo mazut, ako je mazut u pitanju. Mi koji imamo alternativu, ja se nadam da će biti nama na izboru šta ćemo koristiti u zavisnosti od cene, jer u ovom trenutku mislim da je to možda i najvažnije. Ukoliko ne, očekujemo od ministarstva da naš doprinos bude da ministarstvo ili poslovno udruženje toplane napravimo neki dogovor i kažu vi ćete koristiti pošto imate alternativu taj i taj energent. Najbolje bi bilo da budemo slobodni i da mi možemo da biramo koji ćemo energent koristiti i da tako premostimo ovu krizu, a za sledeću godinu naravno spremat ćemo se i dalje. Što se tiče cena, da, većina toplana, možda čak i više od one cifre koje ste vi rekli, je podnelo zahtev za povećanje cene i mi smo jedno od njih, mi cene dugo nismo menjali i naše povećanje cena mislim da je u odnosu na druge toplane znatno niže. Možemo da vidimo u medijima da cene skaču 30-40%. Da, 30%, kažu da su neke toplane povećale cene, što je drastičan udar na budžet ako gledamo iz ugla korisnika, ali iz ugla toplane. Tako je, mislim 30-40%, ja mogu da vam kažem da je u ovom trenutku možda i neko realno poskupljenje s obzirom na sve inpute i na njihovo poskupljenje. Što se tiče toplane Pirot, mi smo predložili osnivaču, odnosno
razgovarali sa osnivačem da povećanje cena u toplani Pirot bude svega 12,5%, a da neki deo koliko je gotovo moguće grad subvencioniše iz budžeta i da tako svi zajedno uzmemo učešće i da smanjimo taj udar na naše korisnike, jer su oni nama i verovatno i gradu najbitniji, tako da će, ja se nadam, i grad to razumeti i da ćemo za taj neki deo dobiti kao gradska toplana subvenciju, da smanjimo, opet kažem, udar na naše korisnike. A da li ova kompletna situacija, ona u potpunosti diktira tempo, da li možete da garantujete da cena neće da se menja, osim ovog povećanja koje je sada već utvrđeno, do kraja grejne sezone? Dobro, povećanje još uvijek nije utvrđeno, to je naš predlog, razgovarali smo o toga, očekuje na sledeće nedelje sednica gradskog veća i sednica gradske skupštine i ja očekujem da će taj naš predlog ne ići na razumevanje, jer u ovoj situaciji mislim da je to stvarno onaj minimum koji moramo da korigujemo cene i ja molim i sve i odbornike i građane da to razumeju i da stvarno budemo jedinstveni u ovoj krizi, jer samo tako možemo da prebrodimo ovu krizu, da imamo svi razumevanja jedne za druge i da ovu grejnu sezonu počnemo i završimo onako kako treba i da svi budemo zadovoljni onoliko koliko možemo u ovoj situaciji. I zaokružimo se, još dva pitanja čini se u ovom trenutku vrlo važna, a to je da li grejna sezona u Pirotu počinje na vreme, pre toga obično idu i tople probe i da kažemo ta provera sistema, to uhodavanje, da li će sve to biti kako treba do 15. Što se tiče nas, bit će kako treba, mi smo remont završili, bukvalno smo na današnji dan spremni da pokrenemo naša postrojenja, ostao je samo završetak radova u Vukovarskoj ulici gde radimo na rekonstrukciji toplovoda kako bi tamo otklonili neke male probleme koje smo imali prethodnih godina i mi smo spremni za grejnu sezonu. Znači, čim od 1. oktobra toplana Pirot, naravno i sve toplane, ulazimo u neku vrstu pripravnosti, prate se temperature bukvalno iz sata u sat. Kada se steknu uslovi i bude nagli pad temperatura, mi ćemo naravno početi sa toplim probama, a onda i sa isporukom toplotne energije, onako kao i svake godine. Jer mi svake godine te tople probe koristimo u onim periodima prelaznim, da kažem, kada temperatura padne, kad još uvek nije po nekim našim odlukama potrebno grejanje, a korisnicima treba, mi tad uradimo tople probe i svi na kraju budu zadovoljni. I samo mi još recite, vaše kolege, i o tome se verovatno i razgovaralo na ovom sastanku, te zajednice, to plana je smanjenje, kako se sada to stručno kaže, temperature. Jedan stepen je, čula sam ovog jutra podatak, smanjenje jednog stepena u stanovima, uopšte u tom grejnom prostoru, je nekih 5 do 6% uštede energenata na nivou cele Srbije. Da li će do toga doći? Ili da li razmišljate u tom pravcu? Što se tiče toga, ja moram da kažem da je to još uvek na nivou preporuke Ministarstva energetike, što su stvarno ljudi iz Ministarstva uradili jedan plan preporuka i plan ušteda i kako električne energije, tako i toplotne energije, da u tim preporukama stoji da bi temperatura trebala da bude maksimalno 20 stepeni, što je negde u Evropi i u svetu sasvim normalno. Što se tiče naših dokumenta, nama je propisano od strane grada, našeg osnivača, da temperatura u stanovima treba da bude 20 stepeni plus minus 2. Mi smo do sada koristili ovu, da kažem, gornju granicu, temperaturu u stanovima su bile 22, negde 23, neki su imali i manje, ali naša obaveza je da grejemo na 20 stepeni plus minus 2 stepena. Nemamo potrebe za menjanjem tih dokumenata, ako to bude na nivou neke uredbe ili odluke, mi ćemo to svakako poštovati, a ako ne, trudit ćemo se da stvarno budemo, kao i do sada, jedna od boljih toplana i da naši korisnici budu zadovoljni. Nećemo sigurno grejati ispod onoga što greje cela Srbija, jer stvarno smo u situaciji da možemo našim korisnicima za sada da priuštimo jedno od kvalitetnih grejanja. Hvala vam na ovim informacijama i čujemo se. U stvari, mi smo gotovo svakodnevno na vezi i moramo da budemo, imajući u vidu kompletnu situaciju. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije vesti iz javnog preduzeća Gradska toplana. Kao što rekoh na početku, tema broj 1 u Srbiji, prati se situacija, mnogo toga zavisi od kretanja na tržištu, ali naravno vi ćete dobijati informacije iz dana u dan o tome da li ima nekih promjena, neke preporuke, da li će postati, da kažemo, negde izvanične i kako i na koji način će početi grejna sezona u Pirotu.
Čuli ste da li je toplana spremna, da li su spremni građani koji se greju na drva, ugalj, pelet ili struju. Ana je pokušala i to da saznam, da čujemo kakva su njihova očekivanja i kakva su gledišta o mogućim restrikcijama. Jel mislite da ćemo da imamo problema sa grejanjem? Ma kakvi problema? Mi smo bre u Srbiju. Mi smo Srbiji, vrate, za nas nema zime. Ne bi trebalo jer imamo jako rukovodstvo. I na vreme su nabavili sve što treba. Što se tiče struje? I struje će biti. Jedino što narod treba da štedi pomalo. Jeste počeli vi da štedite? Jeste. Šta to znači? Pa, gasim svetla, kada podgrevam nešto, reinklus smanjujem na manje i tako dalje. Spremate se za zimu, jesu poskupila drva u odnosu na prošlu godinu? Ja mislim da jesu. Da, 100%. Prošle godine su bile 4.000, 4.200, sad su oko 7.500-8.000. Znači, to je otprilike 100%. Imali bojazni da ćemo biti uskraćeni možda u određenim periodima za struju? Ja ne očekujem restrikciju, samo apelujem na građanstvo da prištedimo koliko možemo. Time ćemo da pomognemo najviše sebi. U nastavku hronike o drugim aktuelnim temama. Gradsko veće zaseda u ponedeljak. Članovi veće razmatraće odluku o izmeni i dopuni plana generalne regulacije Sukovo. Odluku o pristupanju izradi strategije za mlade grada Pirota od 2023. do 2028. godine i akcioni plan za njeno sprovođenje. Također razmatraće odluku o izmeni odluke o mesnim zajednicama. Pre članovima veća biće i odluka o obrazovanju jedinice civilne zaštite opšte namene i specijalizovane jedinice civilne zaštite za uzbunjivanje na teritoriji Pirota. Razgovarat će se i o izveštajima o radu i programima rada predškolske ustanove. Sednica Gradske skupštine zakazana je za sredu, 28. septembar u 10 sati. Da, hladno je, ali građevinska sezona i dalje traje. Mašine su u poslednjih dana u centru grada. Te radove danas je obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. U toku je rekonstrukcija jedne od najprometnijih saobraćajnica u Pirotu, ulice Vojvode Mišića. Zamena vodovodne mreže privodi se kraju, uređuju se i trotoari, a sledi i zamena asfalta. Radovi se odvijaju uz saobraćaj i to malo otežava radove. Do sada se menjala vodovodna mreža, promenjeno je nekde oko 900 metara azbestnih cevi, vrednost nekde oko 8 miliona dinara, ali tek će ovde da budu veliki radovi i bit će izmena saobraćaja, čak će u jednom trenutku biti i obustavljen saobraćaj, s obzirom da se rekonstruiše kolovoz od semafora u Srpskih Vladara pa sve do vodovoda u dužini nekde oko 700 metara, nekde oko 5000 metara kvadratnih novog asfalta, ali menjat će se i samo tlo, dakle i podloga, tako da će u jednom trenutku biti zaustavljen saobraćaj, ovaj asfalt se ruši, nekde oko 3500 kvadrata trotoara, kao što vidite i trotoari se uređuju, i tamo kod raskrsnice između Srpskih Vladara i Vojvode Mišića, kod baš početka parka za tvrđavu se pravi kružni tok. Vrednost svih radova je oko 53 miliona dinara. Veoma važni radovi za grad Pirot, za sam centar grada, za saobraćajnicu koja vodi i ka centru, ali i ka shopping centru i Lidlu i ka mostu Gazela. Molim ljude za strpljenje. Rekao sam da je negde oko 45 miliona dinara za samu infrastrukturu, plus negde 8 miliona dinara što je uložio vodovod. Očekuje da svi radovi budu završeni do sredine novembra. Dodaje da su zadovoljni do sadašnjim tokom građevinske sezone. U nastavku informacije iz policije. Pripadnici granične policije regionalnog centra prema Bugarskoj u saradnji sa policijskom upravom Pirot uhapsili su 49-godišnjeg DV iz Pirota zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi, saopštila je policijska uprava Pirot. U saopštenju se navodi da je policija kod poljske Ražane u Mercedesu kojim je on upravljao pronašla 9 migranata bez dokumenata. Osumnjičenim je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti privede nadležnom tužilaštvu, kaže se u saopštenju. Uhapšeni su i 64-godišnji NN i 58-godišnji MD i SD u Beloj Palanci po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu. U saopštenju policije se navodi da je NN uhapšen zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nesavestan rad u službi. MD i SD terete se za krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica. U saopštenju se navodi da su oni kao odgovorna lica DOO Remizijana sačinjavali mesečne spiskove za osobe koje su readmisirane
akcijom boravile u jednom hotelu i da su upisivali i one koje taj hotel nisu koristili, piše u saopštenju. Prema informacijama iz policije, oni su te spiskove dostavljali osumnjičenom sa inicijalima NN zaposlenom u opštinskoj upravi Bela Palanka, kojim su bili povereni poslovi u vezi sa komesarijatom za izbjeglice, a on je bez provera i preduzimanja odgovarajućih postupaka te spiskove overavao. U saopštenju se navodi da su dvojica osumnjičenih na osnovu tih overenih spiskova sačinjavali fakture prema komesarijatu radi naplate troškova, ishrane i smeštaja osoba koje su u Srbiju vraćene po osnovu sporazuma o readmisiji i da su na taj način pribavili protivpravnu imovinsku korist od oko 3,3 miliona dinara za DOO Remizijana i oštetili komesarijat za izbjeglice. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu, piše u saopštenju. A policija u Pirotu podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 63-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo koje se kvalifikuje kao teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja, saopštila je policijska uprava Pirot. U saopštenju se navodi da se on sumnjiči da je juče popodne kod Poljske Ražane izazvao saobraćajnu nezgodu. Vozio je traktor sa neosvetljenim priključnim vozilom na koji je naleteo šleper, a potom se sudario sa automobilom koji je dolazio iz suprotnog smera. U ovoj saobraćajnoj nezgodi vozač i suvozač u automobilu su teže povređeni, dok je vozač traktora zadobio lake telesne povrede, navodi se u saopštenju. Policija apeluje na vozače traktora i drugih poljoprivrednih mašina da se dosledno pridržavaju svih saobraćajnih propisa, da redovno obavljaju tehničke preglede i da svetlosni signalni uređaji na vozilima budu ispravni. Apeluje na vozače da koriste žuto rotaciono svetlo noću i u uslovima smanjene vidljivosti, kao i da priključna vozila budu označena na propisni način. Na teritoriji Pirota je 68 mesnih zajednica. Za njihovo funkcionisanje tokom naredne godine predviđeno je više od 9 miliona dinara. Pre toga, ove jeseni, biraće se nova rukovodstva Saveta mesnih zajednica. Sve je spremno za raspisivanje izbora za nova rukovodstva mesnih zajednica, kaže gradski većnik Sreten Savov. Pozivam sve meštane koji su zainteresovani za rad Saveta mesne zajednice da se uključe u kampanju, da se kandiduju i da imamo što širi i što veći izbor i mogućnost da meštani glasaju za svoje predstavnike u mesnoj zajednici, da nekako zainteresujemo građane da budu što aktivniji u rešavanju problema na teritoriji svog naselja, svog sela. Glasaće se tokom jeseni. Pretpostavimo da će sredinom oktobra recimo biti raspisani izbori i da će verovatno tokom novembra ili do kraja novembra biti sprovedeni izbori, tako da do kraja godine ćemo imati formirana rukovodstva mesnih zajednica. Koliko je mesnih zajednica na teritoriji? 68, ali imamo neke mesne zajednice koje imaju manje od 100 ljudi. Tu će biti problem izabrati rukovodstvo, jer su to uglavnom stariji ljudi, tako da ujedno pozivamo da i mlađi ljudi se uključuju u seoske mesne zajednice, da promene prebivališta, da se kandiduju tamo i da imamo što širi izbor ljudi za angažovanje i da budu izabrani tamo u samoj mesnoj zajednici. Za rad mesnih zajednica u 2023. godini planirano je 9 miliona 200.000 dinara u gradskom budžetu. U toku je razmatranje predatih predloga planova rada mesnih zajednica u narednoj godini. Naredne minute Hronike posvećujemo temama iz oblasti privrede. Firma Makaron Moda širi proizvodne kapacitete u Pirotu. Zbog povećanja obima proizvodnje traže nove radnike. Fabrika Makaron Moda u Pirotu radi punom parom. Potrebni su im i novi radnici. Bilo je određenih problema oko overe zdravstvenih knjižica, ali je taj problem prevaziđen i pozivaju sve zainteresovane da se jave na konkurs za prijem novih radnika. Nama su trenutno potrebni šivači za ravnu mašinu, znači pomogu smo sa iskustvom, pošto ćemo da imamo dole jednu liniju koja će biti na obuci. 30-ak radnika smo čuli već koliko. 30-ak radnika, da, a za radnike sa iskustvom imamo tri linije koje treba da se popune. Znači to su oko 120 radnika, jedna linija 30-40, pa i do 150 radnika sa iskustvom mogu da dođu i da se prijave, da ipak vide šta je istina, a ne samo priče. Sada su i knjižice overene, znači doprinosi,
plata je redovno, bilo je nekih problema, sve je to sad regulisano, tako da svako može da dođe da se uveri i da demantuje priče što kruži. Jedan od programa za koji su se prijavili preko Nacionalne službe za zapošljavanje za prijem nove radne snage je Moja prva plata. Te trebujemo mlađe od 30 godina koji će biti kod nas na obuci, imamo iskusne mentore sa kojima će oni raditi, tako da pozivamo sve mlade da se prijave, znači bilo da su treći ili četvrti stepen stručne škole. Postoji li neko ograničenje kada je broj u pitanju? Pa mi smo kao za 10 konkurisali, ali ukoliko se više prijave nije problem. Svi se prijavljuju i onda odabir kandidata ili kako to ide? Pa odabir kandidata ide i mi selektujemo i Nacionalna služba za zapošljavanje određuje koga će da nam pošalje. Makaron Moda radi za partnera iz Italije. Kontrole su redovne i rigorozne. Jednu smo zatekli u vreme snimanja ovog priloga. To je kontrola iz Italije. To je partner za koga mi radimo. Dođe da proveri, da vidi kako radimo. Potrebni su vam novi radnici? Pa jeste, obično šivači trenutno treba, oni su nam najneophodni i ostali normalno, kontrola. U Makaron Modi je trenutno oko 300 radnika. Kako ističu menadžmentu tog preduzeća, tu se neće zaustaviti. Pozivaju sve zainteresovane da im se jave, posebno one koji imaju iskustvo rada u tekstilnoj industriji. Čuli ste da je ova firma konkurisala za učešće u programu Moja prva plata. Veliko je interesovanje poslodavaca za učešće u ovogodišnjem programu, o čemu svedoči broj pristiglih prijava koji je veći u odnosu na prethodna dva ciklusa, kažu u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Za učešće se prijavilo 10.313 poslodavaca u Srbiji, a iskazana je potreba za 26.905 praktikanata za oko 18.000 pozicija, navodi se u saopštenju. Filijale će u narednom periodu obraditi podatke i proveriti da li poslodavci ispunjavaju uslove za učešće u programu. U narednoj fazi, od 3. do 31. oktobra, moći će da se prijave nezaposleni. Potom će se u novembru obaviti izbor kandidata. Po objavljivanju konačnih rezultata o izboru kandidata na određene pozicije, biće potpisani ugovori sa poslodavcima i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Za ovu godinu planirano je angažovanje do 10.000 mladih bez radnog iskustva, a oni će tokom 9 meseci, koliko traje program, dobijati novčanu nadoknadu u iznosu od 25.000, odnosno 30.000 dinara, uz doprinos se za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Javni poziv za ovogodišnji program i sve dodatne informacije nalaze se na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje i sajtu Moja prva plata. Pirotska bolnica nedavno je dobila novu opremu zahvaljujući podršci koju ima od Ministarstva zdravlja. Uskoro će ovi aparati biti u upotrebi. Kada će moći da se koriste u radu sa pacijentima, objašnjava direktor bolnice dr. Goran Petrović. U toku je instalacija i digitalno rengen aparata iz projekta Ministarstva zdravlja. Skener aparat je instaliran u opštoj bolnici Pirot. Završena je edukacija, čeka se samo završetak svih radova i primopredaja, pa očekujemo da u narednom periodu naši pacijenti budu sagledani i pregledani na novim aparatima, odnosno na novom skener aparatu i na novom digitalnom rengen aparatu. Dom kulture Pirot organizuje u ponedeljak koncert klasične muzike. Nastupaju flautistkinja Angelina Nikolić i pijanista Nemanja Egerić. Koncert će biti održan u sali Doma kulture, počinje u 19.30. Ulaz je besplatan. Na repertoaru Narodnog pozorišta Pirot ponovo je komad Nemam da platim i neću da platim. Biće izveden u četvrtak 29. septembra od 19.30. Cena ulaznice je 300 dinara. Predstava je rađena prema tekstu Darija Foa u adaptaciji režiji Miloša Jagodića. Sa istom predstavom Pirotsko pozorište gostuje 7. oktobra u Narodnom pozorištu Timočke krajine Zoran Radmilović u Zaječaru. Predavanje o temi istina o 700 godina crkvenog graditeljstva i duhovnosti Poniševlja biće održano večeras u galeriji Čedomir Krstić. Predavač je profesor dr. Dragan Mitić. Predavanje organizuje Gradska organizacija penzionera, a počinje u 19 sati.
Izveštavali smo ove nedelje o dolasku mlade fudbalske reprezentacije Srbije u Pirot i njihovim pripremama, a ova delegacija bila je danas u poseti osnovnoj školi 8. septembar. Srbija, Srbija orilo se dvorištem osnovne škole 8. septembar danas prilikom posete mlade reprezentacije Srbije igrača do 21. godine toj školi. Posle prijema kod direktorke škole, neki od mladih reprezentativaca su odgovarali na teška pitanja mališana iz novinarske sekcije te škole. Posle toga su na terenu za mali fudbal šutirali penale sa devojčicama i dečacima, a atmosfera je bila kao na pravoj fudbalskoj utakmici. Gosti su bili oduševljeni i ovom posetom i kompletnim utiskom sa priprema u Pirotu. Kao što ste vi rekli, drago mi je kada vidim ovoliko dece i da vole fudbal, da vole reprezentaciju u ovom lepom gradu Pirotu, gde su nas ljudi baš lepo ugostili, mnogo prijatni ljudi i mnogo mi je drago zbog ovoga. Uslovi, trenirali ste ovde, u nedelju odlazite u Sofiju, kažete gostoprinstvo, sve bilo onako kako zaslužuje reprezentacija. Tako je, i više nego što smo očekivali, sve je bilo na visokom nivou i zahvalan sam gradu Pirotu na tome. Nama je sigurno drago što smo danas ovde, pogotovo što smo došli u Pirot, prijatno se osjećamo ovde, narod je gostoljubio, tako da je baš fino. Juče smo bili kod gradonačelnika prepodne, evo danas došli do školice, tako da su utisci stvarno izvrsni. Vredno radite, nije ovo šala, igrate protiv Bugarske, ali da li je bilo vremena da obiđete grad, da eto, vidite neke detalje, da malo upoznate Pirot? Pa iskreno nismo do sada obilazili grad uopšte, malo prošetamo tu oko hotela, malo dalje ko hoće i to, ali nismo išli neki obilazak, nadam se da će biti sutra ili preko sutra, tako da... Su uslovi dobri? Su uslovi su dobri, teren je dobar, sve je super. Gostoljubi narod, tako je sve super. Za mališane je ovo bio poseban doživljaj. Strpljivo su čekali u redu da dobiju autogram ili se fotografišu sa mladim fudbalerima, od kojih će neki, verujem, u budućnosti biti velike zvezde srpskog, ali i svetskog fudbala. Pirotski Radnički je lider Srpske lige Istok sa 6 pobjeda iz isto toliko susreta. Pokušat će Beli da stignu i do 7. pobjede na sutrašnjem gostovanju u Paraćinu. Radnički je prošlog vikenda pobedio u Pirotu SFS Borac iz Paraćina, a već sutra gostuju u tom gradu gde se sastaje sa ekipom Jedinstva. Beli su lideri prvenstva i svi rivali u susret sa njima ulaze sa dodatnim motivom da ih pod znacima navoda skinu sa trona. Ekipe su u ovoj sezoni mnogo izjednačenije nego u prošloj. Jedinstvo je ozbiljan protivnik. I da mislimo da smo bolji, tako treba da se postavimo, ali da u svaku utakmicu uđemo maksimalno kao i do sad. Da bi ostvarili rezultat, ako uđemo u utakmicu sa tom nekom parolom, da lako ćemo, sigurno nema sreće. Znači, ne smemo da podcenimo nikog, niti smo to do sad radili. Imamo veliki respekt prema jedinstvu. Iz nekih analiza ove nedelje što smo radili, videli smo o kakvom se protivniku radi, jedna onako takmičarska ekipa, stabilna, koja je na poslednjem gostovanju u Vlasini u prvi 25 minuta promašila tri čiste šanse, tako da mogu da budu jako nezgodni u tranzicijama. Kažem, kompaktni su, čvrsti, baziraju svoju igru na kontranapadima, ali mi opet se spremamo za ono što nas očekuje, nećemo odstupati u neke svoje igre koje težimo, probat ćemo da se nametnemo kao i u svakoj utakmici i nadam se da će to da bude dovoljno za novo osvajanje bodova. Šef stručnog štaba Lazarević će moći da računa na sve igrače. Od kapitena Božidara Mančića uvek se očekuju najviši dometi. Pa dobro, ne može svaka utakmica da se odigra na najbolje mogućem nivou, ali trudimo se da to ispravljamo kroz trening. Sad nas očekuje jedna jako teška utakmica, jako teško gostovanje, gde znamo protivnik kako igra otprilike, analizirali smo dobro, trudili smo se da na treningu da se postavimo kako treba i da to bude sve ok. Tako da spremni smo, idemo sutra na pobedu, sigurno će i oni biti motivisani jako, jer imamo 6 utakmica, 6 pobjeda, tako da sigurno su motivisani da nas zaustave ka tome, ali mi smo tako motivisani da sutra ostvarimo i tu 7. pobjedu.
Kako su istakli i trener Lazarević i iskusni Ristov, idu korak po korak, jer prvenstvo nije sprint, već maraton, gde je najvažnije biti najbolji na kraju. Pa naravno, ovo je tek početak sezone, imamo svoj cilj, idemo utakmicu po utakmicu, imamo 6 pobjede, 6 utakmica, svaki protivnik u budućnosti će želeti da nam, po žargonski rečeno, zagorča život, tako da i Paraćinci sutra verujem da će da izađu sa 200%, da će dati više od svog maksimuma i da će pokušati da nam preotmu bodove. Mi smo spremni, treniramo dobro, zdravi smo, hvala Bogu svi, idemo sutra da pobedimo, to nam je cilj, 7 pobedu i 7 utakmica i onda o tom potom da dočekamo derbi sledeće nedelje sa maksimalnim brojem bodova. Utakmica Jedinstvo Paraćin Radnički Pirot igra se u Paraćinu sutra od 15:30. Dva prvenstva centralne Srbije u džudou za mlađe dečake i devojčice i starije poletarce biće održana sutra u hali Kej, počinju u 10:30. Organizator je Džudo savez centralne Srbije, a tehnički organizator Džudo klub IPO 010, domaćin grad Pirot, odnosno sportski centar Pirot. Učestvovaće oko 300 takmičara iz 40 klubova. Piroćanci će sutra prvi put biti u prilici da u svom gradu gledaju takmičarski džudo. Pirotski džudo klub na ova dva prvenstva predstavljaće više od 10 najboljih mladih džudista. ITF Challenger turnir koji se održava u Pirotu ulazi u samu završnicu. Danas su organizovani četvrtfinalni susreti u singlu i polufinalni susreti u konkurenciji dublova. Evo šta smo zabeležili. ITF Challenger turnir za nagradni fond od $25.000 u Pirotu ulazi u samu završnicu. Danas su na programu bili mečevi četvrtfinala u singlu i polufinala u dublu. Favoriti uglavnom opravdavaju očekivanja, ali je bilo i nekih iznenađenja. Neki od, da kažem, glavnih favorita su ispali, imali smo neka iznenađenja i to pokazuje zašto je tenis interesantan i zanimljiv, da je lopta okrugla i da je sve moguće. Generalno, moj favorit je još uvek u igri, odnosno dečko kog ja smatram za favorita, to je Rumun Kretu Cezar. Takođe, prvi četvrfinalni meč je prošao Kivacev, kog takođe ja smatram za favorita, pa vidjet ćemo šta će se dešavati sutra u polufinalu. I Dubal je interesantan, došao jedan par iz Engleske koji je specijalizovan, igra samo Dubal. Tako, imamo jedan par koji je specijalizovan za Dubal i koji su izvrsno prošli dva kola. Tako da vidjet ćemo, oni su mislim apsolutni favoriti, ali vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Poznata i satnica za vikend. Tako je, sutra su na programu dva polufinala singla, krećemo u 10. Supervizor treba donese odluku da li će igrati na jednom ili na dva terena. Mislim da će, kada počne prvo polufinale singla, biti i dubala i to još uvijek nisam siguran, to će nakon četvrfinalnih i polufinalnih mečeva u dublu biti odlučeno, napravit će se raspored. Ali u 10 sutra, u subotu, počinje program na teniskim terenima. Final u singlu je u nedelju na terenu broj 1 od 10 sati. Ovogodišnji turnir je još bolji od prošlogodišnjeg. Organizacija je dovedena do tančina. Nažalost, opet je malo publike na mečevima. Na tribinama je svakodnevno naš legendarni olimpijac i svetski šampion u rukometu Dragan Musa Mladenović, koji živi u Španiji. Njegovo prisustvo gotovo svi mečevima najbolji je dokaz da je tenis na vrhunskom nivou i da ima šta da se vidi. Organizatori pozivaju sve iskrene zaljubljenike u tenis da u naredna dva dana budu na terenima kraj Keja i svojim prisustvom uveličaju ovaj spektakularni turnir. Ženski fudbalski klub Radnički 2014 takmičenje nastavlja gostovanjem ekipi Vučice u Vučju. Utakmica četvrtog kola druge lige Srbije igra se u nedelju od 11 sati. Pirotske fudbalerke su na drugoj poziciji na tabeli sa maksimalnim učinkom. Ekipa Vučice je na petoj poziciji. Evropska nedelja sporta počela je danas i u Pirotu. Ovaj događaj se realizuje 8. put u zemljama Evrope, 5. put u Pirotu. Cilj je naravno promocija sporta, zdravih stilova života. Da, bilo bi dobro da se bavimo nekim sportom ili nekim vidom rekreacije. Zašto je to važno? Na interesantan način objasnili su nam najmlađi koji su danas bili na otvaranju manifestacije.
Na dan otvaranja Evropske nedelje sporta na Omladinskom stadionu u Pirotu su organizovani javni časovi gimnastike i džudoa. Sport je nešto što treba da znaš u svakom trenutku. U svakom trenutku možeš da naletiš na nešto što treba da uradiš sportom ili igrom. Ovo je meni mnogo veliko iskustvo i mnogo mi znači. I za ovu nedelju želim da cijela Evropska unija, cijel svet da poštuju ovu nedelju sporta. Pa ja ovaj sport judo mnogo volim, treniram godinu dana, tako da ja bih preporučio deci da treniraju taj sport, mnogo obožavam da treniram, naučio sam sve tehnike, idem da bi se odbranio u realnih situacija na ulici. Po meni je sport, ja obožavam sport zato što tu mnogo razvijamo naše telo i sutra dan kad nas neko napadne ili tako nešto, uvek možemo da se odbranimo i mnogo možemo zaraditi novca i živeti mnogo duže nego neki ljudi koji se ne bave sportom. Ja judo volim vrlo puno, treniram ga 5 godina i naučio sam tonu tehnika, naučio sam kako da se branim, a i zbog nekih razloga živeću verovatno duže od drugih, budući da imam rekreaciju na odnosu na te koje nemaju rekreaciju. I oni će živjeti kraće. A meni ovo znači puno zato što nisam puno trenirao pa sam sad počeo da treniram. Ova sportska manifestacija traje do 30. septembra. Svakog dana će se održavati javni treninzi iz različitih sportova na kome mogu učestvovati svi zainteresovani. Ovom prilikom pozivamo sve Piroćance od najmlađih do najstarijih da u narednih 7 dana dođu ovde da se pridruže ovoj manifestaciji. Biće nam velika čast da naravno u što većem broju dođu, bez obzira na pol godine fizičku spremu, da pronađu sebe u nekom svom omiljenom sportu i da pokažemo koliko je važno bavljenje sportom. Pirot je među 10 gradova u Srbiji koji organizuje ovu manifestaciju. Nedelju u Pirotu svi klubovi će da predstave svoje aktivnosti. Evo ja upravo pozivam upravo mlade i najmlađe da krenu da se bave sportom kao jednom zdravom aktivnošću i da usvoje neke zdrave stilove života koji će ih pratiti tokom života. Obeležavanje Evropske nedelje sporta pokrenula je Evropska unija. Nacionalni koordinatori za našu zemlju su Omladinski komitet Srbije i Ministarstvo omladine i sporta. Produžili smo danas trajanje hronike, probili standardni termin, sve kako biste vi bili dobro informisani i obavešteni o dešavanjima u našem gradu. Hvala vam na pažnji, pratite nas ponovo od ponedeljka, želim vam prijatno večer.